Zima se izgleda ovih dana vratila u naše krajeve. Zbog iznenadne pojave niskih temperatura za ovo doba godine, posebno su zabrinuti voćari, bilo da su veliki proizvođači ili se pak ovom granom poljoprivrede bavi iz hobija. Kako kažu, voće ove godine odlično ponelo, tako i u domaćinstvu Milijana Babića iz Obrenovca. U fazi cvetanja negde 5. 6. aprila, kad kajsija cveta, kad je najosetljivija, bilo je jednog mraza, kažem vam, ja sam dve noći zadimljavao i kajsije su opstale. Da li su opstale svugde ili samo kod mene, ne znam. E sada, te kajsije su ovih proteklih dva dana, što je kasnija vrsta, ona je više opadala. One koje su rane, prve koje stižu, one su već formirale plod, Boga mi ima veličine 2,5-3 cm, one su, bukvalno nisam video da je ni jedna opala. Što se tiče višnje, koja je takođe trešnja, osetljiva, ovo je oglašinska višnja koja je odlično, znači odlično ponela, opstala, ne vide se da su opadali dole plodovi, tako da trešnja, ja imam tu nekoliko vrsta ranu trešnju, imam burlat, ono, krupnu kasnu, takođe dobro podnose, kruška viljemovka je odlična, kaluđerka ona kasnije stiže takođe odlična, onda šljive sterlika je dobro, nekoliko ja imam i nekih tu čačanskih rodnih su dobro, jabuke sad cvetaju, ne znam samo kako će se odraziti na dunju, pošto ona poslednja cveta i sad je u fazi cvetanja. Preventive radi mikroklimu u voćnjaku, naš domaćin zagrevao je dimom. To su manje gomilice, nadimi se, nije stvar otvornog plana, stvar je da bude to više dima, ovo je sve bilo u dimu, tako da smo imali problem s komšilukom, jer se smatrali da ćemo da ih podavimo, ali dobro, sve na kraju je prošlo, okej je sve i tako da... Zadimljavanje je jedna od mera koja se primenjuje jako dobro. Na plantažnim voćnjacima druga mera koja bi mogla da se primenjuje su takođe prskanje atomizerima, gde biljke nisu visoke, onda se podignu i stvori se bukvalno magla, vodena magla koja zaštiti voće. Ali i te mere su efikasne jer one mogu da podignu samo 2 do 3 stepena temperaturu. Ne mogu da podignu temperaturu zaštite ako je minus 6-7, kao što se bila sada u ovom Zlatiborskom okrugu i Moravičkom i tako dalje. Tako da to je malo skuplja varijanta, mora čovjek i da ima takvu vrstu opreme. U domaćinstvu Babića nalazi se i malinjak, ne velikih dimenzija, ali veoma uredan. Ni u njemu aprilska zima nije ostavila tragove. Što se tiče maline, malina nije ugrožena, bar ovde kod nas. Ona je ugrožena tamo u Arilju, Ivanjici, Prijepoljskom, tom užičkom kraju, zato što je tamo pala velika količina snega i njena najveća šteta je od lomljenja izdanaka rodnih, koje zbog težine snega, koji je sada mokar, dolazi i ona se očene u osnovi i to oštećuje i osnovu i nema jednostavno roda. Ovde, jasno za svaki slučaj, ako bude neke susnežice koje su najavljivali, razvuko protiv zaštitnu mrežu, to je mreža za zasenu, ali može da posluži da primi neku količinu snega koja ne bi polomila izdanke. Inače, ne očekujem, očekujem da neće biti mraza, ako bude, eventualno sutra, prešta, ja ću zadimljavati, već sam je zadimljavao dva puta. Gospodin Babić savjetuje početnicima u voćarstvu primjenu sredstava na organskoj bazi koje čuvaju takozvanu kondiciju biljaka i štite voće od stresa nastalog usled situacija poput naglog pada temperature ili sušnog perioda.